Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Odmah preko puta škole pravi se omiljena poslastica. Ne samo u ovim krajevima, nego i na čitavim Filipinima. Zove se turon i zapravo je banana pržena u vrelom ulju. I dok sam tako snimao način pripreme ovog specijaliteta, iz kuhinje je dopirao božanstven glas. Ovo ne čudi, jer Filipinci nisu samo poznati kao narod koji voli da peva, već su i veoma talentovani. Ona je definitivno pravi primjer. Međutim, na njenu žalost ne živi od pevanja, već od ove kuhinje, pa mi priprema čuveni turon. Porodični je posao, pa svi rade. Za pripremu ovih ušećarenih prženih banana koriste se male banane iz sorti Saba ili Cardaba, koje su karakteristične za Filipine. Uzduž sečena banana se posipa brown šećerom, a zatim se zamotava u pirinčanu palačinku. Neki u ovo stavljaju i drugo voće, kao što su mango, kokos, slatki koren ili parče čedar sira. Delicious. Siguran sam da je ukusno, pa jedva čekam da probam. Yes. Moja drugarica koja je fenomenalno pevala će mi doneti pun tanjir turon. Thank you, your gorgeous voice. Thank you. Da li ću moći? Ili ne, pitanje je sada. Moći ću sigurno. Iako je vrela, nisam mogao da čekam da se ohladi, što je definitivno znak da je omiljena filipinska poslastica i u mojim favoritima. To mi nisi rekao da je vruće. It's hot, yeah. Thank you. I ne samo mojim, jer vrlo brzo dobio sam društvo. Ispod stola. Šta je? Hoćeš da jedeš i ti malo, a? Taktika tužnog pogleda mu očigledno ide od ruke. Pa smo podelili par komada. Vruće je. Vruće. Voliš? Voliš. Ostavit ću malo se ohladim za popit. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu.